bi, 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 bi. Halo zemlja, halo zemlja, čujete li me? Aj sad ti reci, ovdje zemlja, ovdje zemlja, čujemo vas. Pi, pi, ovdje zemlja, čujemo vas. Pi, bi, pi, bi, pi, bi, ovdje kosmonaut Đuro sa svemirskog broda Kosmos X-12. Približavamo se planeti Veneri. Sad ti reci, halo Kosmos X-12, izvršite spuštaje na planetu. Pi, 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 halo Kosmos X-12, izvršite spuštaje na planetu. A tko je ovo? Ovo je Zoran, ovo sam ja. A ja? Ti si na zemlji. Ja hoću biti s tobom raketi. Ti si mali, te mama sigurno ne bi pustila u svemir. Zoran i ja smo sada u bestežinskom stanju. I ja. Pa ti nisi kad si na zemlji. Ja hoću biti s tobom raketi, ne Zoran bude dolje na zemlji. Ovo je moja raketa, ja mogu uzeti koga ja hoću, osim toga Zoran naš brat. Nije moj brat. Mama, je li da nije? Ma jest, kako da ne? A brat je rekao da nije baš pravi. Zoran ima samo drugog tatu. Pa ja imam drugog tatu. Pa je nešto drugo. Đuro igra se s Draškom i nema ga ljutiti. Dobro, onda ćeš i ti biti s nama u raketi, ali i Zoran. I mama i tata. Oni nisu kosmonauti. Mi ćemo biti kosmonauti, oni će biti mama i tata. Ko na televiziji, znaš. Onda ćemo uzeti i moga tatu. Dobro. Ali drugu mamu nećemo uzeti, ni nju, ni onu Đuricu Slinavicu. Je li mama da ne? Đuro, ne smije se tako govoriti. Ali ona se samo dere i to bi ovom tati išlo na živce. I meni bi išlo na živce, ja ne volim malu djecu. Oni nek ideju u svoju raketu. Pa da, mi idemo sa svojom raketom na Veneru, oni sa svojom raketom na Mars. Dosta igranja, spremite to pa u krevet. Dobro, pazi kako se tamo ponašaš. I ne zijaju njihove kristale. Dobro. Vidiš kako si mršav. Ništa ne jedeš. Kreni se. Samo brljaš po tanjuru. Još će otac reći da te slabo hranim. Ne moraš mi skidati gačicu. Ma tko je ikada vidio kupati se u gačicama? Pusti! Nikad mi nisu gledali nokte na nogama. Miruj! Čekaj, Draško, još nisi u krevetu. Zašto smetaš tako dok radi? Tata, daj još se zapravo sviraj kako ko spjeva da i Đuro čuje. Đura, slušaj. Daj da ja probam. Dosta sad, dosta. Mama, jedan kralj je isto svirao na flauti, zvao se Firlik. Tata mi je rekao. Nije Firlik, nego Fridrik veliki. Aha, Firlik veliki. Flauta ti je veoma star i plemeniti instrument. Kod njega ajde, nisu važni prsti, nego da, duša. Laku noć, pa na spavanje. Ajde. Laku noć. Laku noć, tata. Tako. Čula.
Raško, šta sam rekla? Pa šta je to sad? Đuro, jesam li rekla da ima biti mir dok tata radi? Hoćeš batina? Nisam ja nego Draško. Ti! Dosta sad, dosta! Čuo. Znaš šta? Psst, miruj. Čuo, a šta ćemo mi raditi kad budemo na Veneri? Gdje? Na Veneri. Aha, sada nećemo istraživati planetu. A šta ću ja raditi? Ti ćeš se graditi kuću. Čuo, a hoćeš ti i tamo ići na ručak svome tati? Pa naravno, ići ću raketom. A ja? Ti ćeš biti s mamom i tatom, sad spavaj. Opet se nisi očišao. Vidiš koliko ti je kose ostalo iza ušiju. Izgledaš kao huligan. A zašto se Zora ne šiše kad dolazi k nama na ručak? Njega nitko ne tupi za šišanje. Đuro, dosta! Reci tamo, onako usput, znaš, da će tata svirati na koncertu. Nećeš opet zaboraviti. Dobro. Kaže da će svirati Mozarta. Ako oni uopće znadu tko je to bio Mozart. Neću kaput. Nego šta ćeš? U Indijaku. Đuro, nemoj me ljutiti. Ajde. Čuo, vidio sam jednog velikog psa, ovako, i dao sam mu čokolade. Opet izmišljaš, ha? Vidio sam ga tata, zove se Medo, i on voli čokolade. Ajde, prolazi. Ocu spomeni da je već 10. u mjesecu, a još nije poslao novce za tebe. Ali to mu kaže nasamo, kad ona ne bude blizu. Dobro. Da te vidim. Ej. Đuro, imaš kravatu. Ovamo dođi. Pazi kako ćeš jesti. Nož u desnoj ruci i vilica u lijevoj. Uzmi samo jedan kolač. Ako ti bude nudila još, kaži hvala, ne mogu više. Đuro, kamo ideš? Na spremi. Kako se češće zove? Đuro, hoćemo se igrati, ti ćeš biti tata. Neću, idem svome tati na ručak. Idemo se mi igrati. Dobro, ja ću biti mama. A ja tata. Kako ti možeš biti tata kad si ti naš sin? Ajde, rižicu malo. Ajde. Evo gdje Zoran. Ajde. Kako je dobra curica. Sad za Đuru. Ajde jednom za Đuru. Onda Đuro, kako ide škola? Dobro. Šta znači dobro? Kad Zoran kaže dobro, onda se to odvice. Pa ja imam sve četvorke i petice. Bravo. Bravo, Đuro. Vidiš, Zorane, kako je Đura vrijedan. Vidim, pa. Trebao bi se ja njega ugledati. Pa naravno. Sigurno. Samo koga bi onda tupili? O čemu bi onda razgovarali? Jao, kako govoriš? Uf, ajma je zično za političara. Ostalom, kod je malo onih koje nema u škole, a danas su čak i ministri. Ajde, dobra, cuca. Ajde, pa. Ajde, za tatu. Prognoze danas za kišu. Pridrži malo, da donesem kolač. Hajde, hajde, hajde. Šta nisam otišao na ribolov? Pa Đura je danas na ručku. Znam. Danas bi grizne kao lude. Uvijek najbolje grizu pred kišu. Hm? Ajde, ajde. Foda. Bulju. Hoću oprati u šahu.
Neću, ne igram se. Evo kolača. Izvoli, Đuro, posluži se. Hajde, uzmi još. Ne mogu, hvala, ne mogu. Mama! Joj! Što je to tata napravio? Što je to tata napravio? Doće se Sulica i Ćajati. Kamo ćeš? Tu ti je brat. Idem van. Bolje bi bilo da učiš. Nije mi taknuo knjigu. To je moja stvar. A, da. Još je i drzak. Balavac. Hvala pažnje. Hvala pažnje. Opet vas dvoje. Da ne može ni jedan dan bez svađe, ponašajte se kao da ste djeca. Pa što su nije ti? Imaš u sobu tamo i uđu. Hvala vas! Da čovjek ne može ni u nedelji imati. Hvala vas! Tata se ljuti na tebe što ne slušaš mamu. Ona meni nije mama i ne tiče nas. Samo se previja kao zmija. Sad će curice ići jajati. I nemoj reći staram da sam zbrisao. Neću. Časna reč da nećeš. Časna reč. Ko? Friedrich Veliki. A, to ti je bio jedan car, kralj. Šta ti treba za križarku? Ne, tako. Mladi gospodin ti je ipak otpirio. Ko, Zora? A tko drugi? To je taj tvoj moderni odgoj. Ti govoriš kao da se to tebe ništa ne tiče. A što ja tu mogu? Pa vidiš da me uopće ne sluša. Znaš što tebi ne valja? Ti u njemu ne gledaš svog sina, niti on u tebi gleda svoj. Ja? Pa jasno da je, razumijem da nemaš autoritet. Pa kako mogu? Ako će biti psiholog, pokušaj s njim prijateljski pa ćeš vidjeti da će ići. Ali ti mu stalno popuštaš. Ja? Pa ti, sve mora biti na njegovu. Zaželi fotolaboratori dobije, hoće motor dobije i motor. Ma uvijek je on najvažniji. Mala, ja smo ti deveta briga. U redu, onda ćemo i malo i kupiti motor. Jo, ti i tvoje duhovitosti. Uvijek se izvlačiš nekakvim vicevima. Šta bi ti htjela da ošperem pelen? Kad sam to tražila od tebe? Nije mi dovoljno da imam čitav poduzeće na glavi. Dajte mi makar kod kuće malo mjeru. U redu, u redu. Kad tebi nije stalo, nije ni meni. Ajde, onda lijepo budi pametan i dalje dobro uči. Usu. Tu. Evo, Đuro, uzmi za kino i kolače, mama. Ajde, uzmi kad ti mama. Ajde, kad ti mama daje, uzmi. Ajde, hoćeš i mene poljubiti. Doviđenja. Doviđenja. Zdravo, Đuro. Baš sam izajca. Sjećaš što Zora nije bio tamo kad sam je poljubio. Na stolu su geometrijski likovi. Da li su to geometrijski likovi? Ne, to nisu geometrijski likovi. A još mi je dala i 500 dinara. Mama bi se strašno ljutila da zna. Baš je glupo ispalo. Ali tata je kriv. Koja su geometrijska tijela? Ugla tanjerka? Ugla su ona koja su omeđena s... Meni je najbolji stari mačak kad su ga htjeli objesiti. Sjećaš se kad ih je zafrkavao? A meni je najbolje bilo ko lagano smrt kad dođe i počne pucati. Opa, vidio u mačku. Pazi mali da ti ne iskoče farovi. Zorane, Zorane! Zorane, ima plavca, hoćeš? Hoćeš. Čekaj da se udici. Ajde, klinio noga, ovo nije za tebe. Kidaj. Šara. A ja vam kažem da su stare koke još najbolje. Što ti znaš? Nisi nikad ni pipnuo žensko. To ti misliš da nisam. Jesim, malo morgen. A šta se vi cerite, Junferi?
ti si uperko. Gledajte sad kako se baca lira. Nije to za tebe. Što ne ideš kući? Ajde, šta ćeš tu? Ajde. Šta, Đuro, zar si postao učenjak? Nisam. Šta to radiš? Pa li ti znaš tražiti u rječniku? Znam. Hoćeš da ti pomognem? Hvala, ne treba, samo tako gledam. Siđi dole, daj, makni se. Đuro, šta radiš? Pomaže mami. A ja idem sutra s mamom i tatom na izlet. Hoćeš li s nama? Neću. A zašto nećeš? Sutra je Zoranova nedelja. A zašto Zoran dolazi k vama uvijek na ručak? Zato jer je to kulturno. Je li mama da je to kulturno? Naravno. Pa Zoran je tvoj brat. Daj, idi, donesi mi još papira. Đuro, makni se. Vidi da smetaš. Idemo mi van, Draško. Daško, šta ćeš ti ovdje? Zašto nisi u sobi? Hajde, brže. Baš moraš cijeli dan lupati s nečim i zujati. Pa što ti smeta? Smeta me jer radim. A ja se zabavljam, jeli? Ne kažem da se zabavljaš, ali možda možeš spremiti nešto jednostavnije bez lupanja. Pa da, ti sve tako rješavaš. A ne vidiš kako se ja mučim golim rukama kad nemamo ničega u kući. Drugi imaju sluškinje, pa su svejedno kupili i po dva miksa. Da, na primjer, oni u Proleterskoj, jeli oni imaju... Mi nemamo ništa. Što ćeš kad ja nisam trgovac nego muzičar? Ima muzičara koji znaju te kako zaraditi. Naročito oni koji sviraju šlagere. Zašto zatvaraš prozor? Pa propuh je. A naravno, ti uopće ne slušaš šta ja tebi govorim. Čovjek nikad ne zna šta k vragu misliš. Kad bi bar smislio nešto pametno od čega bismo imali koristi, da ne... Čeprtljo jedna! Šta nisi pazio? Što ću sad, gospode? Što ću sad? Pa šta nisi pazio, jeli? Nemoj, molim te, uzrujavati. Ma kako se ne bi uzrujavala? Evo vidi da si ti uzrujavaš. Pa daj, daj, popi vode. Pa što ću sad, gospode? Bože, pa sve je zatvoreno. Jer nema mlijeka. Namjerno si razbio, vidio sam te. Mama? Idi spavati. Laku noć. Laku noć. Dobro, Zorane, kaniš li se ti uopće ošišati? Zašto? Kako je to pitanje? Pogledaj se gdje daš kao divljak. Pa i divljaci su ljudi. Tata, ja neću graška. Znam. Ovdje imam grašak i ovdje isto. Čekaj. A izgubi tu ima graška. Ne razumijem oca kako ti to dozvoljava. Bar bi on mogao voditi malo više brige o tebi. Mama i meni bez graška.
Kako stojiš u školi? Ne stojim uopće, nego sjedim u klupi. Jako si duhovit. Uvijek misli samo na viceve. Nisam te pitala da li sjediš ili stojiš, nego kakve su ti ocjene. Pa trudim se. Prošli tjedan sam zaradio kvrge samo iz hrvatskog i iz fizike. Što si rekao? Nije, mama iz fizike je dobio 3. A šta si ti, špijun? Nisam, čuo sam od mladenog brata. Zoran, ti mene baš hotimice ljutiš. Zašto? Samo odgovaram na pitanje. Tata, što je to špijun? Jedi sad. Objasnit ću ti kasnije. Ali Zorane... Molim. Moraš malo ozbiljnije shvatiti školu, jer ćeš inače opet izgubiti godinu. Otići ću ja do tvoga razrednika da malo upitam kakve su ti ocjene. Zašto ti? Pa netko se mora brinuti kad ocu i njoj nije stalo. Reći ću razredniku neka je pozove i neka je objasni njene dužnosti. Ne bi se ja u to miješao. A zašto ne? Nije zaposlena. Ne mora rintati kao ja. Još ima dvorkinju. I uopće ne znam šta ona radi po cijeli dan. Izigrava milostivu. Kao da ne znam od ko je i odakle je. Zorane. Molim te, dokad ćeš mi gaziti po papcima? Zorane. Jesi li ti svjestan da razgovaraš sa svojom majkom? Onda bi se barem mogao pristojno ponašati. Znam ja dobro tko njega podbada protiv mene. Ne ljuti se, samo sam se zezao. Mama, rekla si da ćemo ići u zoološki vrt. Da, ići ćemo. U druge nedelje. Tata, a kako pjevaju ove ptice? To su ti orlovi. Oni ne pjevaju, jer su grabežnici. Zašto? Tata, vidi, on pliva! Mama, evo tate! Dobar dan. Zdravo, tata. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Hvala, dobro. A vi? Evo, Maksimir. Doviđenja. Doviđenja. Ej, tata, a gdje je Zora? Nemam pojma. Đuro, dođi ovamo. Ona još prilično dobro izgleda. A, da si je tek prije vidjela. Uvijek imala odličnu figuru. Ne bih rekla. Đuro, kak je to? To je moj tata i njegova žena. Da ti je ona sestrica? Pa nije baš pravo. A kako se zove? Đurića. Tatina žena je dala to ime za inat moja mami jer se ja zovem Đuro. Đuro, hajde, šta ste stali? Đuro, vidi! Gledaj onog magarčića kako je sladan. I on ima dve mame i dva tate. Draško! Djeco, hajdemo! Šta misliš u školi, a? Srednju. Desna. Ne, ova. Desna. Ajde, ova. Ne kužiš sistem, frajer. Ajde, Lazarić, koji još kam sad da mu čopim lovu, a? Evo, Herbert, čestarim, mogu ja za te glavi, ha? Imaš to love, stari, a? Ja 200. Posudi mi načas, molim te. Vratit ću.
ništa, samo to. Pa kad nema više. Daj, stari, može li za dvije glave, a? Ajde. Kakva mačka. Zape, luda. Zdravo, Zorane. Zdravo. Vidjela te. Nema veze. Ko ti je ta mačka? Od kuće poznaš, a? Jedna moja. Nije važno. Pa to je! Šta je? Mama, gledaj! Draško, vidi, tu piše tatino ime. Čuho, Čuho, vidi, na plakatu je napisano tatino ime. Da, Đuro, odnijeće sutra karte tamo u Proletersku, da ne kažu da smo im prekasno javili. Dobro. Mama, hoćemo i mi ići. Razumije se. Biće to krasan koncert. Kažeš koncert? Da vidim. Pravi ili tek onako? Ma to priređuje muzička škola, vidjela sam plakate. Glasni zavod. Mama rekla da će biti jako lijepo, tate će svirat solo. Ma nemoj. A šta će svirati? Petu simfoniju za frulu, žmolo. On ne svira frulu, nego flautu. Dobro, dobro. Nego, koliko se to plaća? Ništa, mama rekla da ne treba. Ma ne, pitao sam koliko on dobija za to svoje sviranje, mislim, koliko to nosi. Ne znam. Kad se čovjek muči, zašto ne uzme nekakvu električnu gitaru ili saksofon? Nešto što ljudi vole slušati, a ne nekakvu... Frulicu. Češ sigurno završiti među cirkusantima. Đuro, možeš možda sa tatom na ribolov? Neću. Ima. Ajde loviti libi. Ajde pusu. Daj tatici pusicu, mama. Leci papa. Daj tatici pusicu i leci papa. Hoćeš jedan šah? Hoću. Koji ćeš? Uzmi, Đuro, ti voliš naranče. A ja? A, tebe i ne treba nuditi, zna se. Dodaj mi ogledalo, molim te, Đuro. Eno na kauču. Hvala ti. Sad si ti na potes. Šta si povukao? Konja. Sad si ti. Pa ja. Još nisi povukao. Fantastično.
Đuro. Šta kažeš? Tamo si daje sten super, a čiji je? Čiji je? Čuješ ga? Šta ti misliš čiji bi mogao biti? Pa ne znam. Naš. Ravno iz tvornice. Zorane, ne prškaj po volanu. Ajde, probaj. Zorane! Makni se od volana. Pa neću ti ga pojesti, ko da već nisam vozio kola. Možda jesi, ali ovo nećeš. Makni se od volana. Tate, evo me. Pomozi mi. Nemoj na auto. Pozdrav, Đuro. Đuro, miti se. Hajde, idi ti od traga. Neću. Ma li ga čuješ? Šta? Ma neće ti ide od traga. Nije važno, pusti ga za danas. A uvijek ja ajde, moram upustati. Nisam bio kod kuće, što će ma kakva kuća, ajde upare. Pa ta tebi sjedio. Ajde. Vrata zatvorite. Sad ćemo mi. Evo ga. Nemoj, Đuro, nervira me. Čvrsto drži volan i ne okreći. Zora, ne gledaj me, ja vozim! Mama, gledaj me! Daj sad meni. Ajde, spusti čašu na stol. Ma hajde, Đuro, uzmi malo samo. Kad se nazdravlja, onda je pristano da svi kusneš. Pa da, jedan gutljaj sam. Gospodin Joša? Da. Još tri potražnjići. Nemoj masne. Nemojte masne. Zorane, Đuro, dignite čašu, ajde. Ajde, ajde Đuro. Mama? Mama i ja danas slavimo treću godišnicu braka. Živili? Živili. Šta je, Đuro? Hajde, Đuro, uzmi. Živili? Živili pa se nakrivili. Ajde. A, bravo, Đuro, sad si lav. Sad ti, Zorane. Sad ćeš ti lijepo poljubiti mamu. Zašto? Poljubite se pa da jednom zauvijek bude mir u kući. A ne da se uvijek svađate kao pas i mačka. Ajde, Zorane, šta je? A, ne može tako, oboje. Za izmirenje se traži pošten poljubac. A ne, Zorane? Boga mu. Bravo. Ajde, sad će vas da biti mir u kući. Zonjožica, dajte nam još jednu litru. U redu. Tata, ja moram kući, mama će se brinuti gdje sam. Samo ti reci da si bio sa svojim ocem. Sjedi. I basta. Ko da bi radio? Ne kupuje se... Muški. Ne kupuje se svaki dan auto. Zato, braćo, pimo ga, dok ne pukne. Čekaj, mama, smiri se. Zato, braćo, pimo ga, dok ne pukne zora. To je stara navada Hrvatskog Zagorja. Živa. Thank you.
To nije to guska, nego patka Pametnjakoviću. Šta imaš iz prirodopisa? Pa nemamo mi prirodopis, nego poznavanje prirode i društva. Poznavanje prirode i društva. Ne znaš što je patka, šta guska. Ali ima pijaću kožicu. Ajde, ajde, dobro, kupit ću ti, samo na sat ostaje da plešam. Sada ne gledaju. Tata je rekao da će mi je kupiti. Živje! Živje! Mama, bio sam sa Zoran i tatom u autu. Kupili smo auto, ja sam trupio i vozio. A gdje si ti? Natrag je vozio Zoran jer si tata napio. Meni je tata kupio patku. A gdje si ti cijelo vrijeme? Izludila sam od straha. Pa tata te traži po cijelom gradu. Pa tata me nije pustio. Rekao je da sad imam auto i da je on moj otac i basta. Koji auto? Kakav auto? Pa naš auto. Tata ga je kupio jer imamo godišnjicu braka. A meni je tata kupio patku. Balavac je da... To se mora doći vam u kući. Kliko, puta sam ti rekla. Šta je, Đura? Šta je, no? Nešto se dogodilo? Patka je u frižideru. Čuho, mama je kosmonaut. Čekaj, daj brže. Ajde, obuci. Okreni se. Da te vidim, čekaj. Tako. Dobro, idem se ja urediti. Djeco, nemojte smetati, tati. Đuro. Tate, ja ću snirat na koncertu kad budem djel. Hoćeš, sine, hoćeš. Samo sad daj tati mirat. Tate se mora koncentrirati. Mama, zašto si zove ruga da ovaj tata svira frulicu? A tko ti je to rekao? Tata i on su se ismijavali. Samo nek se on ismijava. Krivo mu je što je tata intelektualac i umjetnik. A on nema ni fakulteta. Rekao je da zašto tata rađe ne svira električnu gitaru ili saksofon. A, on se uopće ne razumije u glazbu. Šta on zna o flauti? Prvo, flauta košta preko milijun dinara. Milijun. Pa da, sva je od srebra, žice se od zlata. Osim toga, ovaj tata svirao solo na koncertima. Čak je gostovao i o zemstvu. I novine su pisale o njemu. Znaš, to je bilo onda dok si ti bio još mali. Samo se onda razočarao. Pa zašto se razočarao? Ma tako. Zbog blesavih kritičara. Ti ne bi to još razumio. Ja idem, pazi da ne zakasniš. Mama, tata je rekao da ću ja isto svirat na koncertu kad budem veliki. Kako ti se sviđa? Šta kažeš? Lijepo je. A frizura? Krasna. Za uspjeh. Imaš tremu? Malo. Znaš šta, popi odmah malo vode. Znaš da mi to ne pomaže. Pa to su tvoji živci. Popij vodu i pokušaj zadržati ma, dah. Nije to od živaca, nego od krumpira. Nisam trebao jesti krumpir danas. Samo budi miran i sve će biti dobro. Idem.
Možda će mi svježi zrak pomoći. Kome si dao karte? Tati. U ruke. Jo, pa rekao sam ti. Lidu. Nema ih. Primitivci. Evo, tate! Nešto. Gospode Bože, samo da ga sad ne uhvati. Da danas ne smijem zakasniti. Pomogli stići bez mene. Bolje bi bilo da nisi ni pošao kad si se tako obukao. Okej, idem odmah, da ne kvari moj blistav izgled familije. Nikud ne ideš, još će reći da smo primitivci. Pa to je onako kažu. Zelenova nedelja. Pa šta, ćeš opet prodati mlijeko? Ajde, šta se vučete? Čekaj, draga. Mamina, tata! Tata, tata, tata! Mama, ona je naša auto! Šta onda? Ajde. Za Boga, ama šta ne paziš? Gledaj pred sebe, tikvane. Pusti me! Molim te, piše li što o vašem koncertu? Nešto malo. Što piše? Uglavnom ništa. Fraziraju da to nije pravi Mozart, tako.
Ma, ovi kritičari se prave jako pametni, a nemaju pojma. Kao da je nitko čita taj njihov telegram. Draško, pojedi već jednom. Ovako neću nikad svršiti s tim suđem. Već je skoro 9, a još nisam ni počela kolače. Pa ne moraš sve danas. Ostavi pa idi u krevet. Izgledaš umorno. Lako je reći ostavi. A kome ću ostaviti? Draško, jesi li pojeo? Boli me glavu. Sigurno ima temperaturu. Samo mi se još ti razboli. Baš si izabrao pravi dan. Čekaj. Spusti ruku. Najbolje bi bilo da on odmah ide u krevet. Nije mu ništa. Ček da vidim. Odi ovam. Odi. A možda nije dobro držao, a? Popij ovo. I ne prenemaži se. I nema reći tati da si uzeo lijek. Nije ni čudo da se dijete razboli na tom propuhu. Nikad ne zatvaraš prozore. Opet ti s tvojim propuhom. Pa kome ikada naškodio zrak? Škodi meni. To je tvoja fiksna ideja. Škodi meni. A vidiš da škodi malo me. Ajde, pomogni. Naribaj mi limun. Ne dopuštam da se moje dijete truje pilulama. A kakvim pilulama? Ne pričaj, molim te. Sad je povratio pilulu. Trebala bi se brinuti za bolesno dijete, a ne samo za ručak gospodina Zorana. Zoran pa Zoran! Zoran pa Zoran! On je moj sin! Ako mu spremam ručak, spremam ga svojim novcima, a ne tvojim. Ko ti to govori? Ko ti to spominje? Ti valjda misliš da mi živimo od tvoje mizerne profesorske plaće? Ili od nekakve flaute? Ostavi ti moju flautu na miru i ne drži na mene pred djecom. Jeste razumjela? Berem se, jel mi već dovle? Razumiješ li? Dovle! Rintam kod kuće, rintam u uredu, pa ja samo rintam i rintam. A ona drolja ne radi ništa drugo nego se vozika u autu. Vidjet ćemo, samo dokle će potrajati taj njihov obijesni standard, vidjet će. Taj obijesni standard nije pao s neba, nego on zna zaraditi, zna se okrenuti. A sad to imaju. Imaju, da. Televiziju, kristale, auto, to imaju. Ta tvoja jadna, nemoćna superiornost, poza siromaha. A šta mi imamo? Starudio od tvoje prababe, a kome je stalo do toga i do tvoje blesave flaute i klasike? Propali umjetnik, surogat! Što ti je trebao onda surogat? Što nisi ostala kod svog zlatnog magarca? Jesam pogriješila. Neka je magarac, ali ima. Ima! Pa što onda ne odeš kad ti ovdje tako slabo? To si sve ti kriv. Usko mi je. Što lažiš da ti je usko? Zašto plaćaš? Ne znam, tužite mami. Zašto? Da nisam bolestan. Neću, ti si moj brat. Nisam. Zoran je tvoj brat, on je tvoj pravi brat. I ti si moj pravi brat. Ti i Zoran imate istu mamu, istog tatu. Nije važan tata, nego ista mama. Ti si moj pravi brat kao i Zoran. Mama, natrtao sam kuću. Što bih ti ostrtao? Ne znam, dušo, ne znam. Tu te vuka. Oh.
svježeg šlaga. Ti to voliš. Pijem. Đuro, makni se, smetaš tati dok jede. Uvijek ja smetam. Tata, vidi vulkan. Vidi. Krasno. Vidi, tata, baš je krasno nacrtao. Ma ti si, mamino, malo pametno dijete. Dobro. Dobro. Dajte te još. Čekaj. Slavuj. Nije nego kos. Aha, kos. Daj još jedan put, čekaj. Tata. Daj još nešto drugo. Sad će ručak. Žiro, dođi van pa ćemo se igrati, ti ćeš biti tata. A ti mama, znam, to je bedasta igra. Draško srce, daj makni to sa stola, daj. Je li Zoran? Nije. Pa gdje je tako dugo? Sve će mi se ohladiti. Mi smo već ručali. Je li Dušo, baš mi je drago. Džura, ali istina da vi imate auto? A tko ti je to rekao? Draško mi je rekao da ga imate. Nemo ga mi, nego moj tata u Proleterskoj. A kamo se vozite? Tako, na izlet, ja šofiram. A znaš li ti šofirati? Znam, samo sa tatom. Idemo jesti. Ja ne znam što ima u tom krumpiru, da uvijek od njega dobijem štucavicu. A što bi moglo biti? Pa ne misliš valjda da ja stavljam nešto takvo jelo, ne? Pa ne moraš se odmah osjećati povrijeđen. Idemo otvoriti. Hello. I am sorry, malo mi je zgužba smoking. Što se dogodilo? Frajer mi je slupao motor, pa sam mu ispravio lični opis. Kako to izgledaš? Čekaj, pa to si sad krvav. Nije važno. Svaboga. Što ima za klopu? Idi se oprati. Molim te, idi se oprati, kad kažem. Hajde. Tata, popi vode, to ti oživ cijekanje. Ne razumijem kako se može do te mjere zapustiti odgoj. Oni tamo zbilja misle samo na svoje blesave automobile i toalete. To se nas ne tiče. Prosti, molim te, što se tiče moje djece, to se tiče i mene. Dobro, nisam ništa rekao. On je sada u najopasniju dobi. Ako sad pođe krivim putem, šta će biti od njega? Pa da, onda će se reći da sam ja tome kriva. Jeli? To bi bila bezobrazna laž. Šuti i jedi. Okreni se ovamo. Pa tu ti još teče krv. Nema veze. Draško, jedi. Sine moj, ne valja ti to što radiš. Znaj da se jako ljutim na tebe. Kako si se mogao onako ponašati na tatinom koncertu? To je bilo ružno. I nekulturno. Zašto? Zbrisao sam jer mi je bilo dosadno. Dobro, pustimo sve to. Ne mora svakoga zanimati ozbiljna glazba. Pa naravno, mi primitivci nemamo sluha za fine stvari.
Ako te nešto ne zanima, onda je pristojnije da ne dođeš, nego da drugima oko sebe kvariš zadovoljstvo. A malo ozbiljne glazbe ne bi škodilo ni tebi, ni tvome ocu. U redu, upisat ćemo se na konzervatoriji. Možda postanemo virtuozi na fruli. Zorane, nemoj biti drzak. Mislim ozbiljno. Možda ćemo ti onda više imponirati. Zorane! Ja te molim da se ovdje ponašaš pristojno. Osobito prema svojoj majici. Si razumio? Jesam. Ako ti u tvojoj kući dopuštaju huliganske ispade, ja ih pod mojim krovom neću podnositi. U redu. Zar sam ja nikoga molio da dolazim ovdje? Evo kolača. Kamo ćeš? Kao me volja. Puno mi je kapati glume tih blesavih ručkova. Zorane. Zorane! Ja ti zabranjujem. Što mi zabranjujete? Nesretnić, kako se usuđuješ ovako? Kako se usuđuješ? Kako možeš ovako? Pusti ga! Nesretniće, zašto mi činiš takve stvari? Zašto mi činiš takve stvari? Nećeš ovo pismo u Proletersku. Daj tati u ruke. Pazi, tati u ruke. Doviđenje. Doviđenje. Ovo tata sigurno nešto piše protiv Zorana. Odnesi pismo kad te poslao. Dobar dan, Đuro. Je li tata kod kuće? Gospodin Nijela Milostiva je tu. A Zoran? Gospod Zoran je u svojoj sobi. Izvoli, hoćeš ući. Onaj tata je jako ljut na tebe, pisao je tate. A, neka piše, baš me briga. Kiseli seronja, šta ga se ja tičem? Zorane, o, zdravo, Đuro. Hoćeš mi pomoći? Dobro. Hvala, Zorane. Hajde sad, idi. Hoću se sunčati, hajde. A zašto ne bi ostao? Ne pravi neukusne viceve. Hajde, izađi. Brate, čeka. Thank you.
toga i benzina sve. Kod mene vremena za vaše blesave priče. Iživljavanje, afektacije. Evo to je. Moram raditi, nemam ja vremena. Zoranu i onome tamo i svima. Šta je? Je li tebi kaže huligan? Ko? Đuro, dođi malo ovam. Spremio sam nešto za tebe, a skoro sam zaboravio. Onda, kad imaš rođendan? Imao sam ga prošli tjedan. Pa šta si dobio? Majicu i sandale. Majicu i sandale. Onda evo nešto od tate. Šta je to? Hajde, otvori, otvori. Hvala, tata. Hajde, pogledaj prvo. Kaubojski pištolj. Sviđa ti se? Da. Hajde, lijepo reci mami da me nazove urad. Dobro. Ruke u isti ili kucam? Pa daj da ja probam. Nemam, to je moj pištolj. Đuro, daj da ja probam. Mladene, reci nam, gdje je u ovoj rečenici subjekt? U ovoj rečenici subjekt je lovac. Jesi li siguran? Nemojte šaptat. Tata. U ovoj rečenici, onda je tata. Opet sam izdajica. Nisam smio odnijeti ono pismo. A što sam mogao kad me je poslao? Čemu znaš da je to složena rečenica? Znam po tome jer osim subjekta i predikata ima i dodataka. Da li bi mogao pronaći u ovoj rečenici? Pa vrlo važno. Zoranu je i tako svejedno. On se nikog ne boja, najmanje drugog tate. Zoran ne voli mojeg drugog tatu, ali to nije pravedno. Drugi tata je sasvim dobar, makar se ne zna šaliti i smijeti kao naš tata. A Zoran je stvarno bio bezobrazan. Joj, tko zna što ovaj tata napisao protiv njega. Sad još mama mora nazvati tatu. A joj. Uf. A šta onda? Pa ništa. Ko je ovo? Šeki. Dečki, dečki, kad dođe tata, kažete da sam morala... da sam morala ići u ured. I budite dobri. Kamo ideš? Van. Idem ja s tome. Ne može ti čekaj tata. Ovdje radi. Hoćeš Pepsi? Neću, ne volim ga. Ja sam svaki dan ovdje. Dosadno, daveš. Hoćeš da se kupamo?
je ćelav i nema auto. Ovo je moj tata, ono je Draško. Cigaretu? Hvala. Idem. Ah. Slušaj, skoči u dućan pa kupi soli. Požuri dok nisu zatvorili. Na, evo ti. Mogu kupiti žvake? Možeš. I Drašku? A možeš. Đuro, a šta je to dana iz polusvijeta? Dana iz čega? Iz polusvijeta. Tata rekao mami da ima namarane note kod dama iz polusvijeta. Draško u krevet. A ti, Đuro, požuri. Đuro, hoće mi sutra posuditi da pucam iz toga pištolja? Draško, šta sam rekla? Mama, što je ono tata pisao našem tati? Zoran više neće dolaziti k nama na ručak. Zašto? Onda ni ja neću više ići u protesku. Ti ćeš i dalje ići. Samo nemoj više ispitivati o tome. Mama, Zora ne voli onu drugu mamu. On voli samo tebe, rekao mi je. Dobra mačka. Cita, za pet. Dobra, cita. Jesi li imao što s njom, onako? To su moje stvari. Tvoja, naša. Vidio si je golu? Daj, vrati slike. Ej, Klinjo! Slušaj, Klinjo, je li tvoj brozir zbilja takav lav da se kite svlače pred njim? Koje kite? Što misliš da to je samo tvoj motor? Ja imam kola. Što foliraš, frajer, a? I sam si priznao da ti stari ne da vozi. Pa to je bilo prije, šta? Možeš se zakleti, ha? Naravno, što misliš da se bojim? Ajde, ajde zakuni se da si ovu kitu vidio gol. U redu, kunem se. A, ne tako. Zakuni se na svoju mater. Nemo na našu mamu. Ajde, zakuni se. Neću, zašto bih? Pa što se cijelite, blesani? Jumper, jumper. Daj, reci to još jedan put. Hoćeš napismeno sa štambiljem, jumper. Ušte. Jo. Urodi ga! Urodi ga, kruni ga! Ajde, Zlatolek, ajde. Šteta što se više ne smije loviti glavatice, ipak je to najbolja riba. Onda nijedan dobar šaran ne bi bio loš. Šta je, jesi poblesavio? Dobra, tatina culica. Zločesti Zoran probudio tatinu culicu. Barem sada vozim. Ne dam, jer si bezobrazan. No naravno da sam bezobrazan kad me stalno zezate u mozak. Kako to razgovaraš s tatom? Ajde.
šta je nego zezanje kad mi obećaš školu, onda mi ne daš? Znači ti kad mene bude volja. I dosta o tome. Hoćeš valjda da mi sjedimo kod kuće po ovoj vrućini, dok se ti vozikaš, jel? Mama ima pravo, nisi ti jedini. To ti mora postati jedan put jasno. Jasno je meni sve, samo tebi nije. Šta meni nije jasno? To da smo u matrijahatu. Šta kažeš? Kažem da smo u matrijahatu. Sve mora biti po njeznom, jesi ti pod papučom. Ajde, izađi malo. Šta je? Ne bi ni gospodin malo pomogao. Radila je me! Ali tamo ovo spremi. Šta kažeš? Se vodi. Čekaj malo da ga pumpa tako. Ti se nećeš kupati. Nemo se uzrujavati, mene mama neki počušne. Još te kako. Šta možeš? Idem još jedan puta. Hladno, ledena. Đuro, dođi. Primi. Stisni. A ti si mi danet. Avo. Mama, čuje ti ključeve od auta. Zorane, Đuro, idemo. Zorane, šta se vučeš? Ajde napred. Ne plaši mi ribu. Tata, jesi li
E, moj mali, nije to samo tako. Za ribolov treba strpljenja. Mami, nije bilo pravo što idem na izlet. Rekla je da ste se dogovorili samo za ručkove. A, ona je uvijek bila formalist. Njoj je samo do ceremonija. Ja više volim ići na izlet. Tata, zašto je naša mama uvijek tako nervozna? Ona se nikad ne smije i nikad se s nama ne igra. A onaj drugi tata, on je strog i jako ozbiljan. Ali on se ipak igra s nama. A mama se ne zna igrati. I kad nas poljubi, ona uvijek misla nešto drugo. Ona bi samo htjela da kod nas bude sve bolje nego kod drugih. Tvoja mama je dobra, ali uvijek pretjeruje. Ona misli da je sve jako važno i ozbiljno. A ne treba sve uzeti tragično. Čovjek se ne smije zanatiti i kazati ovo je dobro, a sve drugo ne valja. Eto, vidiš, to tvoja mama ne razumije. Evo, kad bi ona lovila ribu, ona bi bila strašno nesretna da ništa ne ulovi. Baš zato ne bi ništa ulovila. Drži ovo malo. A ja, vidiš, pecam i baš me briga. Ako zagrize, zagrize. Ako ne, nikom ništa. Otići ćemo lijepo na plac i kupiti ribu. I zato meni grizu. Ja ti kažem, ne treba ni od čega praviti velike probleme. Socijalizam je zato tu da pametnom čovjeku bude lijepo i dobro. Je li tako? Tata, gdje je Zoran? Zorane! Boga i njemu! Taj danas baš ne da mira. Zoran. Daj mi ključe od kola. Stari je odobrio. Ne vjerujem, izmislio si. Nisam izmislio, istina je. Ozbiljno. Dobro, neka ti onda onda. Ma daj mi samo malo. Neću ići na cestu. Daj. Zorane, nemoj me gnjaviti. Hej, kad si već tu, ajde mi istreljaj leđa. Eto, tu ti Zoran. Daj im barem sad ključ. Stari neće ni znati. Badava čekaš. Bolje da se vratiš sad. Ne daš mi? Ne dam. Zoran, šta ti je? Vrati mi! Jesi poludio? Ajde, daj! Daj mi! Daj mi, Zorane! Šta ti je? Daj mi! Daj mi, zvaću tako! Zove! Daj mi! Ajde, lepo ti kažem, daj mi! Ajde, budi ozbiljno! Uzmi! Zašto ne ozbiljno? Daj mi, ozbiljno ti kažem! Zvaću! Zove! Tata! Tata! Pa daj mi to! Dobro, evo ti, uzmi. Daj mi to. Evo ti, uzmi. Baci dole. Šta je za Boga? Šta je? Šta se dogodilo? Sad ćeš vidjeti. Pogledaj. Što se dogodilo? Pogledaj. E, sad ćeš vidjeti. Dođo. Dođo! Pokazat ću tebi, stani! Tata, ne!
Evo ga, pusti ga! Pusti me, pusti me! Evo! Uhvatit ću na tebe, doćeš ti meni kući! Dobar dan. Izvolite. Poje! Tata! Dopitala sam te ko je zvonio. Pa tata je tu! Draško! Izvolite, Uda. Bravo, Marini. Sjednite, molim. Pardon, ja sam ovako, nisam znala da... Ovako. Cigaretu? Hvala, ja ne pušim. Ja također, hvala. Šta vi mislite? Da li ima Boga? Nemojte se čuditi, ja naravno ne mislim ozbiljno, ali... Ima neki vrag koji me stalno muči. Evo, na primjer, uzmite poduzeće. Čovjek sve nekako predvidi, iskalkulira, isplanira. A opet se stalno nešto poremeti. Samo od sebe. A vidite, tako je i kod nas. Isto tako. Jesmo li sve uredili kao ljudi? Jesmo. Jedno dijete meni, jedno dijete tebi. Pošteno i pravedno. Isto tako smo se bili lijepo dogovorili za te njihove ručkove. Jesmo li učinili sve što smo mogli? Jesmo. A vidite, opet nešto... Nešto ne štima, nešto ne valja. A tko je kriv da ne valja? A tko drugi nego ona? Pa da, nije ga odgajala, nije se brinula za njega. Da bove kad nije njezin. Dobro, pustimo sad to, ja to ne bi uzimao tako tragično. Uvijek u pubertetu ima problema. Ja u stvari mislim da on nije loš dečko. Tačno. Tačno, govorite mi srca. Istina Bog, on jest malo fakin, ali na koncu konca svi smo mi bili mladi. Vidite, upravo zbog toga ja nekako ne bih htio da ga pošaljemo u nekakav dom. A to ne, to nikako. Pa onda šta da napravimo? Ja ne vidim drugog izlaza nego da zamijenimo djecu. Kako da zamijenimo djecu? A mislim da Zoran dođe k vama, a Đuro da dođe k meni. Moja žena voli Đuru. Jako ga voli. To uopće ne dolazi u obzir. Ja nikada neću pristati na to. U redu, onda Zoran mora u dom. Kako mu gore? Draško, a što radiš tu? Ajde. Đuro, što ćete vi ovdje? Ajde na dvorište, igrajte. Ajde. Ajde. Ja ne znam danas, mislim. Sestrila se, pomozite. Otkopčajte ogrudnjak. Pustite, ja ću.
Struta se selimo. Od sada će Zoran biti kod mame, a ja kod svoga tate u Proleteskoj. Mama kaže da tako mora biti i da ne smijem plakati. Kao da bih ja plakao. On uvijek misli da sam ja mali. To ti je pingvin, muš. Carski pingvin. Sada ćemo svaki mjesec jedan put ići skupa na ručak s autom. Tata, moja prava mama, ja i Zoran. To će se zvati naša nedjelja. Mama kaže da smo mi to ipak kulturno uredili. A tata kaže da za pametne ljude nema problema. A ako drugoj mami i drugom tati nije pravo, neka oni lijepo idu skupa na ručak.